Sa nama je Olivera Ptica, trener životnog razvoja u studiju emisije za Beograd, pa ćemo krenuti ove naše današnje posebne beogradske priče. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Ima li vreme zaista uticaja na naše raspoloženje ili se mi to pravdamo? ili zapravo dakle, neki zakon ipak važe? Vreme zaista ima uticaja na naše raspoloženje, ali u kojoj meri ćemo mi njemu dozvoliti da utiče na nas, to je druga priča. Kao što neki ljudi koji su fizički hendikepirani, pa žive život daleko srećniji i ispunjeniji od nekih kojima je Bog dao fizičko zdravlje i sve. Drugim rečima, ne možemo da se vadimo. Uvek postoji način da se i u ovakvim danima da se baš jako dobro osjećamo. Neki mudri ljudi kažu da su ovakvi dani kao stvoreni da se radi nešto korisno ili konstruktivno. Da. Pre svega je najvažnije naš stav. Sad mi pada na pamet kad su mi deca bila mala, pa onda munje sevaju, pucaju gromovi, onda se deci kaže džin slika svoju porodicu. I onda se deca raduju. A neko će reći, jao sine dođi, da li imamo gromobran, da li nemamo, ajde skloni se. Dobro, možda ljudi sami imaju strah odrasli. Mnogo je pre svega do stava. Dakle, ono što je najvažnije je upravo ovo što sam malo prepomenula, te eventualne neke hendikepe životne ili prednosti. Život nam stalno šalje poruku da ne uzimamo stvari zdravo za gotovo, a mi ih nekako olako uzimamo. Pa recimo očekujemo od vremenskih prilika da nam donose stalno radost, a kada one nisu baš, ne idu baš na ruku, našem organizmu ili psihije, onda smo mi potpuno slomljeni i okrivljujemo vreme. Mislim, vreme je prosto vreme. Ja ne znam ko je proglasio to da je to loše vreme kad je kiša. Ja sebi kažem divno. Kad sam bila mala, kad su me mama i tata terali da se kupam nekad davno, dok nije došao pubertet, prvo zaljubljivanje i tako to kao i kod većine dece. Znači, mrzela sam kad su me terali da se kupam, ne toliko, ali da perem kosu, ali sam se uvek bolje osjećala posle toga. Bilo mi je lepše. Pa tako i naš grad mora ponekad da se okupa kišom. U svakom slučaju, mi danas pričamo o tome šta je to što mi možemo da učinimo, da izignorišemo to neko vreme koje nam baš i ne ide na ruku i da sami sebi stvorimo neki svoj zatvoren pozitivan prostor, pa možda čak i mali raj. E sada, kako to uraditi? Dakle, nije uvek lako. Lako je nama da pričamo, da čitamo knjige. Dok čitamo knjige, puni smo poleta, snage, onda zaklupimo stranice i treba krenuti u život. Imate li neki savjet? Ja mogu da kažem samo da imam pre svega savjet da ovo što sada ja budem preporučila, da ljudi u početku primenjuju možda malo i na silu, a mogu reći kada sam dobila poruku s pozivom za ovo gostovanje, ja sam upravo bila ispod svog crvenog ćebenceta sa dalmatincima, pila sam vruću čokoladu i gledala sam na YouTube-u motivacione videoklipove i odgledala sam jedan motivacioni film i osjećala sam se fenomenalno. I pomislio sam, vidi kako ovo Aleksandra zna. Šta hoću da kažem? Svaka navika iziskuje određeno vreme da se uvede u život. To što mi radimo kasnije u takvim situacijama prosto dođe spontano. Znači, nećemo mi non stop izveštačeno živeti život kao aha, sad je napolje loše vreme, e sad podsjetnik šta bih mogao da radim da se bolje osjećam. Vremenom će to nama ući u naviku. Ono što sam htjela da kažem, razmišljala sam dok sam vozila auto od ovde o čemu bismo pričale i podelila sam nekako sve aktivnosti na one koje se rade sa drugima i koje radimo sami, na one koje se rade u kući i koje se rade van kuće. Pa evo, možemo šta je najinteresantnije. Da, pa ajde ono što se radi u kući, nekako van kuće ćemo još i da se snađemo. Ali kada se prijatelji ne javljaju, kada nisu tu, kada smo sami, eto sa sobom. Moram prvo da podsjetim naše gledalce ako ne znaju, odnosno ako znaju, ili da im kažem ako ne znaju, da je naše telo jedna čudesna fabrika lekova. I postoji jedna tajna, takozvana tajna šest molekula sreće. Dakle, mi imamo u svakom momentu u svom telu na raspolaganju
fantastične antidepresive, anksiolitike i razne druge korisne supstance za koje postoje način da ih aktiviramo, njihovo lučenje, a najlepše od svega što oni nemaju nikakva sporedna neželjena dejstva kao ti neki lekovi, takozvani lekovi. Ili šta god, dakle nisu sintetički. Da, ono što u kući možemo da radimo, recimo kako da podstaknemo, da sad ne objašnjamo za svaki taj molekul pojedinačno, ono što bismo mogli da uradimo, hajde, kad sam već pomenula prvo taj YouTube, dakle, važno je da um punimo nekim pozitivnim sadržajima i svako može sam za sebe da proceni šta je to što kad gleda, što u njemu izaziva najveću radost ili spokoj, ili radosni spokoj. Recimo, ja najviše volim da gledam, kad baš totalno padnem, volim da gledam smešne videoklipove. Onda ono što je jako dobro i što najviše stimuliše lučenje oksitocina, hormona koje najviše volim jer je to hormon najdublje ljubavi i najstabilnije i najkvalitetnije, to je recimo posmatranje, opet možemo na TV-u ili na internetu, prizora sa bebama i kućnim ljubimcima. Dobri su recimo i prizori raskoši prirodnih, na primjer neke prašume, neko divno cveće, biljke, šta god. Ono što je jako dobro što sam pomenula, to su motivacioni filmovi ili videoklipovi. Ili da bak radimo ono što, da se zapitamo šta u ovom trenutku bi me učinilo srećnim, srećnom da radim. Naravno, ali ono što će se nama desiti kad mi ovo budemo radili, kad budemo konzumirali umom te neke sadržaje, u najvećem broju slučajeva ta stimulacija psihička će nas podstaći da nešto radimo sa sobom. I onda ćemo ili obući jaknu i sa kapuljačom i ići u jednu prelepu šetnju posle koje ćemo sa podstaknutim endorfinima da se osjećamo fenomenalno. Ili, ako smo gledali recimo te neke motivacione sadržaje, verovatno ćemo dobiti želju, kao što sam ja radila taj dan posle tvog SMS-a, dobit ćemo želju da planiramo naše buduće uspehe, da postavljamo ciljeve. Dakle, ako možda nije trenutak baš za konkretnu akciju, ali jeste trenutak za planiranje nekih akcija. Koliko je važno, Olivera, da se družimo sa ljudima koji nam prijaju? E sada, dakle, negde smo naučeni uz put, budi dobar, nemoj odbacivati ljude, ne znam, prihvati svakoga, ali postoje neki sadržaj i neki ljudi koje ne možemo da prihvatimo. Kako nekako da damo sebi dozvolu i da kažemo ne, ne mogu, sad idem u drugu stranu? Jer često je i to uzrok našeg neraspoloženja, čini se. Da, ta klopka potreban sam ili potrebna sam je baš jedna nezgodna klopka i mogu samo da dam preporuku jednu praktičnu kako da izađemo iz te klopke. Ja sebi postavim jedno pitanje, a to je da li ova osoba želi da reši svoj problem ili ne. Dakle, ako se radi o osobi koja je član udruženja Kukumavki, izvinite što ovako kažem, ništa po tome, popularno. Ja bežim glavom bez obzira. Dakle, to su ljudi koji prosto uživaju ili su trenutno ljudi u takvoj fazi. Ništa strašno, ali nisu baš u ovakvim danima nisu baš preporučljivi za druženje. Znači, ako oni uživaju da se žale stalno, da kritikuju, da osuđuju, a pri tome ne žele nikakvu promenu, prvo unutrašnju, onda i spoljašnju, to je onda malo, pa poprilično u stvari jedno vampirisanje. Da kažem, i posle vampirisanja ne možemo dobro da se osjećamo. Ali verujte mi, ako pričamo sa bliskim prijateljem, prvo da vam kažem da na listi stvari koje nam stvaraju radost, aktivnosti koje stvaraju radost i izazivaju u nama talase ljubavi, upravo je razgovor sa bliskim osobama, znači sa prijateljicama, prijateljima, ali i taj razgovor čak nije toliko važno da li će on biti sve vreme na pozitivnim vibracijama ili će biti na negativnim. Važno je da je konstruktivan i da je konstruktivan. Jer primetit ćete kada sa nekim razgovarate o negativnoj temi, ako na kraju dođe do nekog razrešenja, mi osjećamo olakšanje i često se osjećamo bolje nego pre tog negativnog, uslovno rečeno, razgovora. Ja moram da kažem nešto jako važno. Kad pričamo već o komunikaciji sa drugima,
Dakle, kad biste pratili rast ovih 6 molekula sreće i koja je aktivnost koja, Boga mi, itekako utiče na njih, moram da vam kažem da je to, da su to čulna zadovoljstva sa dragim bićem. Tako da... Kako ste to lepo nazvali. Pa, pošto smo sada u studiju, dobro, moramo da budemo pristojni. Dakle, to jako podiže naše raspoloženje, a pored toga je izuzetno zdravo, kao i ove druge aktivnosti koje sam nabrojala. U većini slučajeva one su zdrave, ne samo za našu psihu, nego i za naše telo. Šta još možemo da pomenemo od stvari koje pokreću hormone zbog kojih se osjećamo dobro? Ono što je jako važno, pošto smo svi skloni malo više da čelabrcnemo u tim trenucima, kada vidimo da je napolju loše vreme, ako smo rešili da ostanemo kod kuće, onda bi jako dobro bilo da izbegavamo tešku hranu, znači prženo, belo brašno, znači te neke testenine teške i tako to. A ono što je poželjno je povrće, posebno ovo korenasto povrće. Poželjna je banana, ananas, šljive, to bar Srbija zemlja šljiva i suvih i koje hoćete. I integralne žitarice, možemo jesti testo, ali od integralnog brašna. Ali ako biste me pitali koja je od svih tih namirnica kraljica dobrog raspoloženja, koja stimuliše hormon koji u stvari se luči kada smo zaljubljeni, onda je to svakako crna čokolada. Najbolja drugarica svih osoba koje trenutno nisu u emotivnoj vezi. Dakle, samo umereno, pa sad dok ne dođe pravi malo čokolade. Da bome. Dobro. Šta kažete, Olivera, također, dakle, na različite izgovore, nikada u životu nisu sve kockice na svo mesto, odnosno bar nas tako uče i bar tako nekako nam realnost kaže. Trudimo se da taj mozaik izgleda što potpuniji, ali često ćemo čuti da uzrok nečijeg nezadovoljstva je novac. E sada, s druge strane, imamo paradoks tome da postoje ljudi koji imaju veliku količinu novca, a opet su nezadovoljni i nesrećni. Šta vi kažete? Pa pre svega, naravno da naša sreća ne zavisi samo od novca, ali je činjenica da nas novac oslobađa stresa, odnosno da je jedan od najčešćih stresova današnjice je taj finansijski stres. I ne radi se samo o tome, već i ako mi nismo se dokazali na tom planu, dakle da smo sposobni da sami sebe, recimo, izdržavamo. Za početak, eto, da zarađujemo toliko da možemo sami da funkcionišemo, ne da bismo bili sami, nego prosto da bismo se dobro osjećali u svojoj koži. Onda je to zaista izvor jednog velikog svesnog ili nesvesnog zadovoljstva. A znate šta, u ostalom, novac je jedna divna stvar koja može da se učini bezbroj dobrih dela, pa ja preporučujem svim ljudima ko misle da je novac loš, neka oni slobodno počnu da zarađuju, neka se obučavaju i za to postoji nauka. Da zarade mnogo novca, neka unapred obećaju sebi da će taj novac jednim delom služiti da čine dobra dela, da donose radost i olakšanje u živote drugih ljudi. Da, da. Još jedno pitanje, dakle, koliko je strpljivost, odnosno lagano ponašanje ili lagano, dakle, pogled na situacije koje nam se dešavaju važan u čitavoj priči? Dakle, da nas ne uhvati panika, ta brzina, sad i odmah. Da, emocije se izduvaju, što bi rekao naš narod, u prvih 90 sekundi. Dakle, nije baš tačno ono što se u narodu kaže izbroj do 10. Ali ako uspemo da izdržimo tih 90 sekundi da ne eksplodiramo i da sačekamo da prođe taj zamagljen vid, to je kao na TV-u nekad, što su bili TV-i pa bilo onako, da kažem, sneg na ekranu. Dakle, taj sneg, odnosno ta neka magla naših emocija koja nam ne da da realno sagledamo situaciju, pomerit će se u većini slučajeva za 90 sekundi. Zato bi jako dobro bilo da nekako razvijemo. Dakle, poruka bila, Bože, daj mi strpljenja odmah. Daj mi 90 sekundi da ćutim. Je, da vam kažem, strpljenje je pomalo i odraz nepoverenja u sebe i nepoverenja u život. Nestrpljenje, da. Jer mi kad verujemo u život, da će nešto da nam isporuči ili kad verujemo u sebe
onda smo daleko strpljiviji. Što znači, eto, ja bih preporučila onima koji nas sada gledaju da detektuju u svom životu segmente u kojima najviše preovlađuje nestrpljenje i da vide kako mogu da poboljšaju svoje neke performanse, da kažem, u tim segmentima, da bi bili sigurniji u sebe, a onda će se i to nestrpljenje smanjiti. Vrlo kratko, na skali, ako bi nula, dakle, bilo potpuno neraspoloženje i petica, jedno fino raspoloženje i dobro, kako ocenjujete ljude sa kojima radite, da ne kažemo, dakle, ljude sa kojima živimo? Gde su od 0 do 5? To zaista zavisi i od vremena, a današnja je situacija takva da je ovo vreme krajnosti. Meni se čini da neki ljudi kao da su se pustili niz vodu, a neki drugi ljudi plivaju na površini i kažu daj mi još pozitivnih informacija, hoću da budem još bolji. Kao da oni ljudi koji već u sebi nose mnogo i radosti i ljubavi i nekih kvaliteta, oni hoće još više u tome da se usavršavaju, a neki drugi koji su u ovom trenutku dole negde kao da... I to je prirodno, znači ne dole se ljudi na ovakve i onakve, nego je prosto to u ljudskoj prirodi da u kakvom god trenutno da smo stanju, nama je mnogo lakše da to stanje produbljujemo nego da idemo u drugo stanje, ali zato postoji nešto što se zove snaga volje. To je prosto jedan doživljaj života kao jedne reke niz koju mi idemo tim svojim čamcem, ali imamo i vesla, pa nećemo sad samo reku da puštamo da nas ona vodi gde ona hoće. Loše vreme, dobro vreme. Hajmo malo kad je loše vreme da zaveslamo pa da sami uđemo u neku luku gde sija sunce. Da nas ne mrzi da učinimo život lepšim. Ako je sunce uzelo odmor danas, da onda mi sijamo umesto njega. Divno. Hvala Olivera na izvornom vremenu puno. Hvala.